U okviru projekta rekonstrukcija javne rasvete, a kroz javno-privatno partnerstvo grada Pirota i kompanije Emporio Team počelo je postavljanje novih LED svetiljki. Ovo je za grad Pirot treće javno-privatno partnerstvo, a ima za cilj pre svega poboljšanje kvaliteta rasvete i uštedu. Sistem javnog osvetljenja na teritoriju Pirota, ako gledamo u odnosu na druge lokalne samouprave, je u nekom solidnom stanju, međutim, ako gledamo u odnosu na parametre i naše želje, ima dosta potencijala za unapređenje. Samim tim smo prepoznali taj potencijal i krenuli u ceo ovaj projekat. Opet podvlačim, imamo više ciljeva koje mislimo da ćemo da ostvarimo kroz realizaciju ovog partnerstva. Pre svega poboljšanje kvaliteta osvetljenja, poboljšanje usluga, znači maksimalnog održavanja sistema i onaj efekat, znači smanjenje energije, potrošnje energije koji rezultuje smanjenjem utroška, znači utroška i za električnu energiju i utroška za održavanje. Obaveza privatnog partnera jeste da uloži sredstva u opremu i da sistem održava u garantnom roku, koji je u ovom slučaju 12 godina. Ako imamo samo u vidu da je to nekih 6200, između 6200 i 6300 hiljada lampi, plus merna mesta koje smo isto pod ugovorom u obavezi da izmestimo i da implementiramo nove sisteme, kako za paljenje, tako i za gašenje, gde ćemo pratiti potrošnju sve. Neka procena je, naravno, ovo je projekat te koji u ovoj prvoj nekoj fazi samofinansiranja dosegao do nekih par miliona, skoro 2 miliona eura, ali vidjet ćemo još koliko će, naravno, živa je stvar u implementaciji, koliko će to izneti i koliko će nas na kraju zaista to koštati, obzirom da smo u obavezi da to zaista dovedemo u stanje i nama je u interesu, kao i svima, da to zaista bude neki reper koji će ostati za nas i da će naši radovi pričati za to, tako da imamo već iskustava, imali smo iskustava po drugih gradovima, znamo šta je to nosilo sve sa sobom, koliko tu još stvari može da, lepo je sve što mi isplaniramo i do neke cifre koje smo došli, ali šta će se dešavati sve na terenu, to ćemo još vidjeti, ali ono što mogu ispred privatnih partnera da tvrdim i odgovorno da stojim iza toga, to je da će zaista biti sve urađeno, kao što smo i opštini rekli, u rekordnom vremenskom roku. Prema rečima Nikolčića, 5 ekipa trenutno radi na postavljanju novih LED svetiljki, nakon čega bi ušteda trebalo da bude oko 70%. Zamena sijalica u samom gradu planirana je do kraja ovog meseca, a kako dodaje Nikolčić, celokupan posao, ukoliko vremenske prilike budu išle na ruku, trebalo bi da bude završen do početka septembra.